Neočekivano od njega, voditelj ružičaste televizije Darko Tanasijević danas je ušao u elitu, kako bi takmičare stavio na teške muke i od njih izvukao odgovore na pitanja koja do sada publika nije imala prilike da priupita. Sve je počelo od njega, Marka Janjuševića Janjoša. Među prvima je davao odgovore na pitanja koja mu je čitao voditelj. Šta te čini srećnom osobom, pitao je Darko Tanasijević. Deca, odgovorio je Janjušević. Kad si poslednji put osetio da si srećan, glasilo je sledeće pitanje koje je pročitao Darko Tanasijević. Mešaju mi se tuga i sreća, najsrećniji sam bio kad mi je bio rođendan. Kad mi je Aneli priredila, ono, rekao je Marko. Šta je potrebno za sreću, dodao je Darko. Jednostavno, treba čovek da bude srećan sa zdravljem, poručio je Janjušević. Da imaš čarobni štapić koje tri želje bi ispunio, upitao je Darko. Voleo bih da moja bivša žena nađe normalnog partnera, da izdržim ovo sa Aneli, da nam se deca upoznaju i treća želja da moji budu dobro, rekao je Janjoš. Da si zlatna ribica, koju želju bi ispunio nekome, pitao je Darko. Učinio bih da moj brat Boris postane otac, rekao je Janjoš.